premium alatima. Konačno ne probijamo rokove. Villager, pravi alat za moj zanat. Za mog ovo nedeljnog sagovornika kažu da odavno neko kao on nije dočarao lik Ahmeta Nurudina iz Selimovićevog Derviša. On je prvak Makedonskog narodnog teatra iz Skopja, mlad, ozbiljan i porodičan. Nijekome do sada nisam stekao osjećaj pomešanosti životne zrelosti, ozbiljnosti i neozbiljnosti, ali svakako i skromnosti. Iza scene razgovaramo sa Nikolom Ristanovskim, krajnje otvoreno. Da, pred nastup svi su opušteni osim mila. Stvarno, kako se osjećaš uopšte pred nastupom? Koliko traje ta priprema ili ima uopšte trenera? Imam godinama, nemam neki protokol koji je na neki način specijalan ili po nečemu poseban, ali u principu tačno znam u koliko sati, u zavisnosti šta igram toga dana, u koliko sati šta jedem, u koliko dolazim u pozorište, koliko sati oblačim cipele, to je neki raspored. Zaista, sve se zna. Da, mislim, cipele kostima, jel? Tačno znam kad sam gotov, tačno znam kad nisam gotov. Tako da ima, naravno, organizam mora se pripremiti za to neko stanje drugo. Dobro, kaži mi, ovo sad pomenuo si hranu, to mi je malo onako čudno, jer vodiš računa šta jedeš, šta piješ? Pa vodim se, na dan predstave vodim, da. Jer zavisi predstava ponekad ne samo od to što sam pojeo, nego zavisi od ukusa koji si osjetio toga dana. Reci, bilo je predstava pre kojih sam pio odredeno piće zbog nečeg, nemam pojma. Ja sjećam se da sam obavezno pre nego što sam igrao Lopahina kod Čehova u Višnjiku, sam stalno morao da popijem flašu piva. To mi je nekako bilo važno, naravno ne samo to, ali to je jedan od onih nekih detalja koji su potrebni da se izdvojiš iz civila u ono drugo. Drago mi je da se razumemo. Govorimo otprilike jedan jezik, ali moram samo da te dati. Pre par dana sam bio sa Zoranom Hristićem, velikim kompozitorom koji inače vodi poreklo iz Makedonije. Istražujući je došao do tog podatka i kaže šta je dobitna kombinacija. Kaže, dobitna kombinacija je kad ja kao Cincer i Egon Savin kao Jevrin napravimo predstavu, to je 100% dobitna kombinacija. Negde sam našao podatak da je Egon Savin za tebe rekao da govoriš sve jezike mnogo dobro, sem srpskog. Pa da, pa je valjda, pošto stalno smo na probama. Znate, ja još uvijek ne znam da li govorim lično srpski jezik. Još uvijek moj jezik je jezik iz predstava. On je vezan za likove, nije vezan za mene. Ko zna na što će to da liči kada ja počnem da govorim ovaj jezik iz sebe, pojma. Nije bila šala, dakle, nije jednostavno, pogotovo scenski jezik je vrlo zahtevna stvar. I u jednom trenutku Egon se poludio skroz, kaže, a pritom neko mi se javi, ne znam, iz Češke, pa pričam pola češki, pola slovački i tu Egon poludi, kao sad savršeno govoriš, a ovo drugo ti je problem. To je bila u stvari ta situacija, ali nije jednostavno. Ja stalno ponavljam da jezik nije samo jezik, gramatika, rečenica, on je puno više, on je karakter, on je humor, on je razumevanje neke druge vrste. I to, za to prosto je potrebno da prođu neke godine. To jednostavno ne može, osim onih genijalaca koji mogu, a oni opet varaju da mogu, ne mogu. Dakle, nije džaba detinjstvo određeno da učiš jedan jezik i naravno da je uvijek onaj koji prvi naučiš. Maternji. Jeste, maternji. To nije lako, to je antropologija, to nema veze sa učenjem jezika. U tom slučaju to bi bio češki jezik? U mom slučaju da. To je možda je dobra prilika da evo, kažemo i to, živio si prvih 9 godina. Da. U Češkoj, kako se to desilo uopšte? Pa desilo, to je ona jedna od onih
Ako se ne varam, u vreme kada sam se ja i ti, otprilike smo generacija tu, par meseci razlike, rodili, bio je problem, Rusi su upali u Češku. Jeste, 68. Upalo... da, otac je bio prisutan kod toga događaja, ali da, u to vreme sam rođen u Češkoj, gde me, za koju me veže lepo detinjstvo, zaista, ali ja ne verujem da detinjstvo je u principu lepo, pojma nema. Tako da osjećam sad ovu moju izjavu kao neku tautologiju. Rodio sam se u Češkoj zato što su moji bili, kako se to zove, od onih mnogih na Balkanu izbeglica, a ne izbeglica, nego su bili deportovani u građanskom ratu koji se desio u Grčkoj 40 do 48. 9. I našli su se po svim ovim istočnim zemljama, pa su se porodično tražili jedno 20 godina i onda su se našli i onda su osnovali porodicu i onda sam se rodio ja. Tako da to je jedna od onih naših legitimnih priča kako se čovjek rađa na nekim mestima i tu nije završena stvar, stalno ima zašto. Zašto na Balkanu se vrlo retko neko rodi i umre u istoj zemlji, to je neko rekao, a to je stvarno istina, neka mi se javi neko jedan da se rodio na Balkanu u zadnjih ne znam koliko stotina godina u istoj zemlji, to je nemoguće, toliko je to tlo koje se brzo menja. Da, nema šanse da. Stvarno, koliko jezika govoriš tamo? Ne govorim ja puno jezika, imam talente za različite jezike i govorim naravno češki i celu tu grupu jezika okolo u principu. Češki, poljski, ruski. Jeste, to je moje ono glavno milje. Kući sam odrastao i pored grčkog jezika koji je bio maltene, dakle mojima jedan od maternjih, onda se govorilo i vlaški, puno toga sam zaboravio naravno. Ali jedini jezik koji znam da nikada neću naučiti kako treba i koji zaista ne razumem, jako žao što moram ovako javno da priznam, je vjerovatno engleski. Ja pozdravljam celu tu anglosaksonsku grupaciju, ali od mene neće biti ništa u tom pogledu. Naravno, razumem jezik, ali ima jezika koji su prirodno tvoji, za koje imaš aparat u principu ne samo usne šupljine, nego i mozga. Da bi da se čuje, ja. Pa jeste, da. Ono što mi se čini kao jako interesantno u ovom našem druženju, a valjalo bi da podarimo sa gledalcima, sve ono što smo ovdje imali priliku da vidimo, mislim, na ove prostore, što Bosna, što Srbija, što evo, gledalci na Kosovu, je preozbiljan glumac. Mlad, a preozbiljan. Toliko karakternih uloga. A opet sam našao podatak da nemaš nikakav problem sa komedijom. Pa ne da nemam problem, nego to je moj prirodni milje. Pretpostavljam, ja sebe već doživljavam komično, naravno, kao svaki ozbiljan glumac. Jer ako glumac počne sebe ozbiljno da shvata, onda je gotov. Čekaj, nisam razumio, šta to znači kad čovjek sebe ozbiljno shvata? Pa ono, kad glumac počne da misli za sebe da je jako važan u bilo kom smislu. To je jedan fenomen u principu glumaca koji u jednom trenutku u svojoj karijeri, naročito i što su uspešniji, počnu da misle da su vrlo ozbiljni i vrlo značajni za ovaj kosmos. I to je najpogrešnija stvar koja se može desiti glumcu, jer on prestaje da bude dete, prestane da bude neodgovoran, prestane da bude iskren, prestane da se raduje. Da, tako ja nekako razmišljam u vezi toga. Naravno, po ulogama koje sam igrao, može se zaključiti sasvim suprotno, jer sam zaista igrao kompletnu klasiku od Dostojevskog preko Čehova. Malo je danas glumaca, posebno tvoje generacije, koji mogu da se pohvale i sa Strindbergom, i sa Šekspirom, i sa Dostojevskim, i sa... I sa Čehovom, i pa i Krležem, da. A ovo što je u posljednjih godinu dana, čini se Dika i Blago jedno, Derviš i smrt. Pitao sam se, pa kako ga ne mrzi da krene iz Skoplja i da u Beogradu ili sa beogradskim narodnim igra negde po Srbiji ili gde god to treba? Ajde probamo da budemo iskreni, zašto me ne mrzi.
Ja pretpostavljam da financije nisu osnovni problem, odnosno razlog. Naravno. Ja sam shvatio tek sada da da pare ništa ne znače, naročito ako ih imaš. Ali zaista, mislim, van svake logike uopšte baviti se ovim poslom. Vrlo često u tom smislu, dakle u finansijskom smislu, i tu moje očekivanja nikada nisu bila ogromna. Tako da ima puno uzbudljivih stvari u životu koje mene zanimaju više nego novac. Derviš je moje lično bogatstvo, ja ga tako doživljam. To je osim svega što se desilo sa tim dervišom, i osim toga što se danas igra 52. put, i osim što je prepuna sala, i osim što ga ljudi vole, ipak je najvažnije da je on meni potreban, organično mi je potreban. To je bogatstvo u vrlo intimnom smislu. To je velika privilegija prolaziti kroz sve to. To je zaista smatram privilegijom. Derviš i Smrt smo čak imali negdje u školi, ako se ne varam. Pa je lepo koga je ukačio tu jednu tešku priču ovih balkanskih naroda, da, koja je bila surova, ali istinita, dešavalo se. Pa ja moram da priznam da se ne sjećam da li sam čitao do kraja. Mm-hmm. Kako si ja bio, onako kratko samo? Pa... Ono, osnovna srednja škola. Jesi učio? Pa ne, bio sam naravno kao svaki inteligentan čovjek kampanjac. Ja nisam imao sistem da učim kao ovi što to rade. To je nepojmljivo mi je bilo da uvedem sistem sebi u nešto što me ne zanima. A bilo je puno stvari koje me nisu zanimale, a ono što me zanimalo, u tome se... Ali nisam, bio sam odličan, naravno, ali ono... Kao, zato kad te pitaju da kažeš da, odličan sam, to mi je bilo vrlo važno, ono, stalno na ivici, ali bilo je, recimo, kad ništa nisam razumeo nekih godina, a bilo je kad sam bio, recimo, oduševljen matematikom u principu, ali to je opet kampanjski, nešto te zainteresuje, to je... I tu sposobnost vjerovatno sam zadržao do danas, da stalno se odredim za ono što me zaista interesuje, da ne budem rob nečega što mora. To je velika privilegija isto tako. Vratio bih se na Derviš i Smrt, jer mnogo se pisalo, mnogo se govorilo i još uvijek se govori i govorit će se o tvojoj nekoj interpretaciji koja je zaista specifična. Ja mogu ti kažem podatak, kad sam gledao, a gledao sam vrlo, znači par dana posle premijere, da sam morao da izađem. Čini se da je prejako, ne zato što je to loše, nego zato što čini se prejaka poruka i da je to doneto na nekako drugačiji način. Egonet je dosta postavio. Koliko si ulazio uopšte u lik? I da li znaš kakve emocije proizilaze iz tvoje interpretacije uopšte kompletnog ansambla od publike? I da li to mladi razumiju? Ovi mladi su uvijek čudni ljudi, čini se. Pa ja sam isto čudan, dakle, ja sam, dakle, mlad. Šalim se, Prestalo mi je u jednom trenutku... Negde sam na ivici da prestane da mi bude važno da li je predstava dobra ili loša. Sad, ovo je jako opasna izjava. Mene strašno zanima svaka uloga je vrlo intimna stvar. Stalno me ljudi pitaju, pa ko si ti u stvari iskreno u životu? Pa ja kažem, sve ono što sam na sceni, vjerovatno. A to što, dakle, sve to vjerovatno posjeduje. Dakle, ja nekako ne ulazim u taj lik u nekoj predstavi, nego puštam da taj lik determiniše mene, da otkrije moje. Jer ja mislim da svaki čovjek posjeduje puno toga, i dobro i zlo, i
pitanje je samo šta se manifestuje u životu iz ovih ili iz onih razloga. Predstave ti možeš sve da otkriješ, imaš alibi. U životu ne, kalkulišeš u društvenom smislu, u psihološkom smislu, praviš kompromise oko toga kako ću samog sebe prikazati. U predstavi je privilegija da ne moraš to da radiš, nego imaš šanse da se baviš kompleksnim i ponekad nekonsekventnim likovima. Sa svim manama, sa svim dobrim i lošim stranama. I u tom smislu, sada se vratim nakon ove velike digresije, u tom smislu, ja mislim da sam prosto pustio, Derviš nije ništa drugo osim jedne rečenice. Meni su ubili brata. Ima li što, mislim, to je elementarno ljudsko stanje kao posljedica toga. Od grčke tragedije do španskih serija. Nema ničeg jačeg u tim osnovnim, elementarnim ljudskim situacijama. Ja mislim da se publika između ostalog vezuje za vrlo, vrlo pipljivu i prizemnu stvar. I da sva ona pozlata mešina okolo je samo jedan od segment. I da jedan glumac prosto mislim da treba samo da pusti to da nekako prođe kroz njega. Naravno, pozorište podrazumeva i formu, ali to je opet ulazi u ono dobra ili loša predstava. Ovo je nekako moja predstava, to je, ja osjećam to kao svojom ulogom. Ja ne želim ni previše da glumim u predstavi. Bez obzira što su oko tebe velikani narodnog pozorišta. Pa, htio sam ja da pobegnem u procesu, naravno. Mislim, evo je kratak odgovor. Htio sam ja svakog trenutka da pobegnem. To su, bez njih nema ništa. To je sve jako opasno oko mene. Divni su ljudi, mislim, super je ekipa i to je to je 51% akcija što se tiče uspeha predstave. To je ekipa koja zaista osjeća isto i zna šta igra u svakom trenutku. I si improvizovao nešto? Nikada. Mislim, nikada u ovoj predstavi. Je li uopšte moguće da... Sem onoga što ti iznutra da misliš? Ne, naravno, improvizacija može da bude i u načinu rečenice, u načinu izgovaranja rečenice. Ona ne mora da bude, može da se izgovori čak isto, a opet nije isto. Jer drugo osjećaš, ima neki drugi šmek ta rečenica. Čutim, ima u ozbiljnim predstavama, pa čak i tamo gde se ozbiljno improvizuje i tekstualno i tako dalje, stalno se igra namera. Znači, gde ulazim i koga mrzim. To je najvažnije u pozorištu, u principu. Ako to imaš i znaš zašto si ovde, onda organizam ti ne da da improvizuješ van toga. To je nemoguće. Ovde je nemoguće jer je Egon zaista matematički postavio stvari. I to je veliki kvalitet predstave, da tu nema... Ja mislim da su koraci isti. Ja mogu da se, siguran sam da kad bi se, crtali koraci, da bi svake predstave bilo plus minus 2% korak, jedan. Tako je to precizno postavljeno, tako da tu nema neke, nema tu i mogućnosti, nema zašto da se improvizuje. Mamu mu jebem, koji je prvi počeo, je bila jedna od onih predstava koja nisu odredili samo mene kao glumca, to je negde 96. 7. godine, nego to je, ta predstava je determinisala čitavu jednu grupu talentovanih autora, glumaca, reditelja, muzičara u Makedonskom narodnom teatru i ona je izašla onih godina dok smo se još kao generacije svi nadali da će sve brzo, da sve nije tako trulo u ovim evropskim integracijama.
bilo je to, svaka generacija ima neku svoju predstavu, neki svoj krik. Ja se vjerovatno vezujem baš za ovu predstavu sa svojom generacijom. Ona je posle dovela i do drugih predstava kao što je Divlje meso, kao što je Balkan is not dead, kao film Bure Baruta. Igraš i u Buretu Baruta u Skopju? Da, još uvijek. I to vrlo dugo? Da, mislim da je prekjuč bilo 16 godina. Tako da, ova generacija što se nadala 90-ih, sada je već ono pred penzijom. Nije okruglica ono, nije 10-15 godina, ali čestitam 16 godina. Dobro, 16 godina, je, ok je 16, da. Zamenio si lik, više nisi... Zamenio sam pre mjesec dana lik. Igrao sam onu scenu u autobusu, onu koju je Sergej igrao ovdje u filmu. I onda sam nekako prirodno došao na mjesto u prvoj sceni. Koja je isto meni draga scena. Tako da, dobro, tu se, u predstavi se, na, meni je to okej. Okay. Šta si igrao to što bi bilo to doverano, neki neozbiljni likovi, neki koji totalno ispadaju iz ove priče i... A, dobro, ali to je zanimljivo. Čovjek ima u svom repertuaru i igra... To je super, ne, to je super. Ja sam se borio zadnjih godina u Skoplju za par epizoda. Izborio sam se i problem je, ja u životu recimo nisam igrao epizode jer su to ono kad te natovare jednom onda te tovare po redu sve što treba i ne treba u toj svjetskoj klasici. I onda sam se uželeo stvarno, ja kažem pa meni je super, dođem u pozorište, imam 10 minuta scenu, to je genijalno, imaš vrijeme za sve drugo. I obično kad bi dolazio na posao stalno ono prvi dva sata pre predstave pa traje pa dva sata posle predstave pa tri sata na predstavi ono, svi drugi su, nisu se ni oznojili, kažem ovo nešto nije u redu, daj. I tako sam sebi ovaj sredio par epizoda, recimo jedna od dražih mi je u ovom trenutku, igram u Sumnjivom licu, igram Aleksu Žunjić. I to mi je stvarno praznik, makar što ima, dešava se jedan fenomen. Pošto si navikao da igraš velike uloge i da sebe samog iskažeš kompletno, jel, sa svim svojim traumama, ljubavima i dilemama, onda hvataš sebe kako pokušavaš i u tih 7 minuta da odigraš čitav svoj život, što je nemoguće. Ali je to uslovni refleks. Tako da još uvijek učim da igram korektno epizode, jel, ovaj period. Jesi ti imao neki problem koji, uslovno rečeno problem koji želao si da budeš još nešto ili da nešto zarošiš, nisi stigao, pomelo te karijera, ne znam, stalni boravak na akademiji, pa onda i vežbe i prve uloge, i ispustio si nego nešto, se dešavalo tako po tebi? Ne. Meni se na početku sve desilo, ja sam 100 puta konkurisao da upišem akademiju i ono kad sam upisao na kraju rekli su mi pa dobro nemoj da se raduješ i onako nećeš da završiš, pa ja stvarno sam kvadrirao godine i kad sam na kraju završio akademiju ja sam bio na krovu sveta u tom trenutku. Ja sam imao zanimanje koje je bilo moje lično zadovoljstvo i nisam očekivao više ništa. Ja sam završio akademiju, nisam očekivao da ću se zaposliti, nisam očekivao da ću igrati 3000 predstava, nisam očekivao da će mi se desiti lepest, ništa nisam ja očekivao. Niti sam ikada ništa planirao, jer to mi je bez veze. To planiranje, to mi je kao kad svi planiraju da se napiju za novu godinu. Ja s tim imam problem. I nikad ne mogu da pogodim da slavim tačno 31. Meni se desi uvijek 30. Da krenem i da završim, jer 31. više ne postojim, jel? Ili drugog, ili trećeg, ili četvrtog. To zakazivanje nečega, upravljanje svojom sudbinom, šta ja znam, neko to može dobro, ja se time ne bavim. Jel ti ponosi... Pa ne mogu da otkažem cigarete, trudio sam se par puta, mislim otkazao sam ih na par mjeseci. I problem je u tome što kad otkažem cigarete vidim da mogu i kažem se dobro, otkazao sam cigarete. Ja volim da vidim taj rezultat. Mislim okej, okay, meni samo je isto. Sebi si dokazao i to. Da, i onda ne vidim sad šta, dobro, ajde sad da pušim, mogu znači super, ajde da pušim. To je
Šta, ima, svi ljudi imaju puno poroka, ne svode se poroci samo na ona poznata zlo iz reklamnih kampanja, poznata zla. Sve može biti porok. Može biti porok ne izgovoriti dobar dan nekom. To je veliki porok, recimo. Tako da to je zaista široka tema, imam, naravno, u tom smislu imam poroka puno. Ubao Makedonce? Listen. Exit. Sos, ti si živ? Još malo. Sve nas je manje. Ode mutevi. Koji su tvoje strahove? Ima li? Kažu svaki čovjek ima neke strahove. Pa, naravno, naravno. Ma bojiš se... Bojiš se bolesti, bojiš se smrti, bojiš se da te ne vole, bojiš se da te zaborave, bojiš se da, da možda da si nekog povredio, bojiš se, svega se bojiš, bojiš se da ne pojedeš nešto pa da te boli stomak, bojiš se da ovo što pušiš cigarete da je bez veze. Mislim, život je sačinjen od strahova. Ali to ne znači da ja radi svojih strahova moram da maltretiram nekog drugog. Svako mora da ponese svoje strahove i da rešava sam sa samim sobom. To je danas vrlo teško jer mi nismo samo psihološka bića, nego smo i socijalna bića. I sve neke kompleksne teme. Sve o svemu, pored strahova, ima i onih lepih stvari. Pa u tome je čitava poenta. Kada su lepe stvari u pitanju, ja mislim da je najlepša nego kad čovjek, a naš sam isto nekde tvoju izjavu, da si vrlo zadovoljan sam. Što imaš svoju porodicu i kad se kluniše sa detetom, ja ne znam da li ima nešto lepše. Ali vidio sam negde tvoju izjavu, koju ne bih ja komentarisao, ali ako si ti doživao to, vinova, pa onda, eto nešto tvoje. Opet strahuj. Ja da? Pa naravno, jer sad nisi odgovoran samo za samog sebe, sad si odgovoran za nekog drugog. A stalno su ljudi odgovorni, nisu samo u vezi sebe odgovorni. Ne nose odgovornost samo sami na sebi. I to se vrlo često zaboravlja. To nema veze ni kakav je sistem, ni ko je na vlasti, ni da li smo u feudalizmu, da li je kapitalizam ili socijalizam. Ljudi su podjednako gladni, podjednako nezadovoljni, podjednako uplašeni, podjednako dobri i zli. Sve to spada u neke normalne okvire. Nismo mi nešto specijalno privilegovani. Naravno, treba imati čovjek nešto što ga jako veseli. To je moja poenta. Znači, ja se trudim da imam puno stvari oko sebe koje me veseli, ozbiljno. Koje me prave mirnim, koje me ispunjavaju, koje me čine veselim. A vrlo često trudim se da oko mene budu i takvi ljudi. Evo, naravno se svim svoj, niko nije idealan i niko nije miran, svi imaju svoje probleme, no vidim da, gledam da... Uvijek smanjiš. Naravno, nema ničeg važnijeg od toga. Jel postoji neka pasija koju imaš? Nešto što ti... Pa ne, ja osim ove pasije nemam vremena i energije za drugu, stvarno, nemam pojma. Ja... Ono, mislim da ideš na pecanje, gaš kudu. Ne, pecanje sigurno ne, ali sport mi je od uvijek bio jedna od mojih omiljenih stvari, iako i to je malo zapostavljeno. Čim se veš? Mislim, šta voliš? Pa, ne, ja sam se bavio vrlo ozbiljno fudbalom. Do upisa na akademiju, kažem vrlo ozbiljno. Trenirao si, jel? Trenirao sam, da, bio sam tada u Teteksu. Tako da sam imao nekih ozbiljnih možda i namjera da se time bavim. Ali se desila akademija, trenirao sam dugo vremena stoni tenis i tu sam još jako dobar. Tu sam ozbiljno dobar. Mislim, na jednom pristojnom nivou, jer sam dosta godina potrošio na to. Ali bavim se i dalje, ja volim da odem na jogging, volim da
pa si isplivam. To je isto neka moja ravnoteža. To isto ima veze sa nekim balansom zbog ove profesije i tako dalje. Jer na ovoj profesiji trošiš sebe na jedan način i onda ti potrebno, a svega toga naravno nema ako nemaš bazu, dakle ako nemaš nešto, neki prozor koji označava dom. Znači u tom smislu jako mi je važno da su mi komponente na broju. Javne ličnosti imaju ove lepe, doživljavaju lepe trenutke zbog ovog javnog posla, ali doživljavaju i neke smor varijante, tipa moraš da se slikaš, moraš, trebalo bi da budeš nasmijen, trebalo bi da odgovoriš novinarima. Ja nisam tipičan novinar, pa onda pretpostavljam da i tebi lakše, ali... Pa evo je, sad ću da se nasmijem. Ono što mi je vrlo interesantno u ovoj priči, kako reaguješ na... Ili imaš to ono, žuto štampa, pa te ugovara, ono, ti si veliki... Ja sam dosta dosadan tip. Da? Da, to se može primetiti, ja se nadam da ćete skratiti dosta ovog materijala, što sam ja digresirao. Prosto nisam u ambalaži. Prosto nisam u tetrapaku. Jesam javna ličnost jer izlazim pred veliki broj ljudi i bavim se javnim poslom. I sad bi bilo glupo da kažem da ja ne mogu ovo drugo. Mislim, super je, ja razumem, postoji sve to, lepo je, okej. Okay. Mislim, prodaje se na tržištu, sve to ima neke svoje matematike, naravno. Ali samim tim što razgovaram, ovo je moj pristup, recimo. Dakle, možda sam ja najgora varijanta toga, u stvari. Mislim, ali ovo je moj pristup, ja za ovo imam volju. Ja imam volju da radim svoj posao i da povremeno razgovaram sa ljudima. Ovo drugo poštujem, ali ne interesujem. Znaš što mi je bilo interesantno? Vidio sam da si negdje proglašen najljepši muškarac. To i mene interesuje. Ako možeš da mi pomogneš nekako, super, ja ne znam, ovaj svet je otišao, dođe ovaj, mislim, potpuno suludo. Mi imamo običaj da sagovornicima, ne znam što si rekao suludo, imamo običaj da sagovornicima damo ovu emisiju u nekom formatu, pa sam odnećeš supruzi, ne znam da li ti pitam sad dalje, kao da ti pomogne, ne znam u kom smislu ti pomogne. Pa ne, da mi objasniš, mislim, nekako da razložiš to empirijski pojma, ne, nego da mi obrazložiš kako to temelja može da ima uopšte. Ne, pa ja nemam. Pa naravno, eto, vidiš, o tome ti govorim, pa vidiš da je onda sve bez veze potpuno. Dobro, ali stoji nije to, kako je reagovala kod supruge? Ili uopšte na takve neke izjave? Pa se, uglavnom smeje, mislim. Jel da? Da. Tebi se smeje? Pa, smeje, mislim, što da lažem. Evo sad, najavljam nešto treba da usledi, jedna od informacije da pretpostavljam bit će kvembe, jer ih ne bi da mi sad tu nešto utičemo. Pa bit će, da. Bit će. Zašto ne bi bilo? Ne znam. Pa to je dobro napisano. To je komad o nasilju, recimo. U onom tamnom u nama, o svim razlozima i protiv razlozima. To je komad koji je zaista lepo igrati i gledati. I tu završava čitava stvar. To je, ja se nadam da će to biti sve okej. Da neću izneveriti ni intelektualne krugove, a ni ove ljude koji vole da razumeju stvari. Jako se radujem tome. Ja postoji lik koji je u ponudi već, a da znaš o čemu se radi ili samo se još uvijek priča Glembajevi? Pa ne, Leone Glembaje je u pitanju. Mislim, Leone Glembaje. Jako jedan lep lik. Moram da priznam da sam opet dugo razmišljao oko toga. Neće to biti lako. Ali, s druge strane, ima dovoljno toga što me u svemu tome jako raduje, tako da opet imam balans. Ova moja radost zbog Glembajevih je pobedila ovaj moj strah od Glembajevih. I ova moja želja o tome da progovorim o nekim važnim stvarima. Eto, ja nisam znao šta tačno da odgovorim o nasilju na ulici, jel? Ili o nekakvom pravu nekoga da sebe artikulira na neki način. Ali zato imam mogućnost kroz predstavu i kroz ulogu da vrlo preciznije progovorim o tome.
Jer to nisu jednostavne stvari. Sve to što se ispod, što se dešavalo, tu stvari nisu crno-bele. To sve ima svoje neke punktove koji su mutni. Nije to baš tako jednostavno napasti jedne, braniti druge, ali sigurno je to da nasilje sigurno ne. Znači, ponavljam, nasilje sigurno ne. Znaš, strašno je to da u vezi nasilja nije strašno što se proizvode ovi filmovi Nasilje uživo. Kako se već zovu ti filmovi, ne mogu da se setim. Strašno je to što oni imaju tržište. Ti filmovi izlaze u milionskim tiražima. Ja misliš da oni imaju svoju distribuciju. To je strašno. A to što neko snima Nasilje uživo, to je, recimo, moral insanity. Ne znam kako se to zove, ali to što se prodaju, to što to ulazi u distribuciju, to je puno veći problem. Kako doživaš, eto tu, u kulturi, da niko nije stavio i da podeli stvari, aha, ovo je dobro, ovo ćemo podržavati, a ovo je loše, ovo, za ovo, recimo, možda je potreban 10 puta veći porez ili ne može to da se emituje kada je film u pitanju, nasilje i tako dalje, propagiranje nekih negativnih konotacija. To nekako može da se reši. Pa ne može. Pa nemoguće. Ne može zato što vrlo često ovi što bi trebali odlučivati o tim stvarima nemaju takav talent da razgraniče, recimo, lepo od ružnog, vredno od nevrednog. A možda i ne treba. Možda sam ja u krivu. Možda moje lepo nije lepo svima. Možda lepota će sama sebi izboriti put. Kao i ranije u istoriji. Tako da, nažalost, i na svu sreću, niko ne odlučuje šta je lepo, a šta nije. Ali ljudi znaju, generalno, ako im se ponudi. Recimo, ljudi sada gledaju, sad je moderno, real thing, reality show. Šta je to? To je investicija u otupljavanje. To se tako zove. Na taj način, tim načinom se vlada. Znači, lepota nije samo lepota sama za sebe, nego ona obogaćuje. I tako da lepota mora, Boga mi, dosta da se potrudi da bilo kakva veština, talenat, pevanje, pisanje, slikanje, sve što je kreativnost nekad, to ima veze s mozgom. A ovo ležati 24 sata u krevetu, to je fiziologija. Ili ići u WC, znači promovišemo fiziologiju, ali to znamo svi, tu fiziologiju, to nema potreba to postavljati kao vrednost. To je neka ta borba koja mislim da će sama po sebi dobiti nekakav, neku razrešnicu. Kako si lično doživio raspad one SFRJ? Pitanje u stvari za generaciju. Pa da, onako iskreno, ako odgovorim, ima dve vrlo važne stvari na tu temu. Prva je ta što sam ja tada bio na akademiji. Imao sam... Je to stresna okolnost? A jeste, zato što u tom trenutku sam se bavio kao mlad čovjek, imao sam 20 i neku godinu. U tom trenutku sam se bavio nečim što je meni bilo važno. Tako da ovo je, ja sam svojom srećom podneo ove druge strahove, opet. Producirajući svoju sreću i svoj fokus na nešto, pobedio sam ono kolektivno ludilo, što je na sve nas ostavilo neke tragove. A druga stvar koju bi želio da kažem je da vrlo često nostalgija je jedna neopisiva stvar. Kundera je napisao na tu temu roman koji se zove Neznanje, ne slučajno. Nostalgija nije racionalno poznavanje ili sećanje na nešto. Ali ta nostalgija, razumem ljude koji su nostalgični, jer je to jedna od osnovnih ljudskih osobina. Sve drugo, da smo živi i zdravi. Eto, tako mislim ja.
mi znamo kako. Vreme je za Villager.